Pozdrav ljudi, evo pravim jedan osvežavajući sokić, pola grejpfruta, jedan limun, ko ima ingvera može ingver da ubaci, ja nemam, ali imam u prahu, da ne bi bacila pošto sam pravila ovaj hlorokin domaći, tako da pravim ovaj sad jedno za osvežavanje, da vidim što mogu još da ubacim. Mogu da ubacim seme od koprive malo za pojačanje krvne slike, čišćenje krvnih sudova. Evo mogu crni kimpu što nisam uzimala ni u tabletama već par dana. Šta mogu još? Pošto je bilo ovih dana, ovi naši dani, mogu da ubacim malo čija seme za detoksikaciju i limuna. I hajmo sve to da ovako zavijemo, da obrišemo i da sameljemo, evo limunade, jedna osvežavajuća, znači puna vitamina, tako da nećemo baciti ništa od ovoga, ja ću još jedno napraviti za kasnije. Neću mikser ni da perem. Pošto ja danas nisam stigla da ručam, a već je nekih 3 sata popodne. Tako da, evo, pravimo posle još jedan. I to je to. Uživajte u sokić. Uživajte uz jedan zdrav sokić, podizanje imuniteta, čišćenje organizma, znači detoksikacija. Pisat ću vam dolu u opisu šta tačno ima, jer moram nešto vidim da štelujem za YouTube, tako da napisat ću vam ovo šta ima, tako da potrudite se, ne bacajte ništa, pošto od ovoga pravim drugi deo hlorokina, za hlorokin sirup za čišćenje pluća, ovo kažem diže imunitet, čisti krv, evo malo se tu, moram da nađem samo cevkicu, evo cevke, malo se promućka. Nije loše, nije loše, samo možda sam trebala još malo da pustim u mikser da samelje, ali dobro, kupit ćemo i veći mikser, mada mi ne treba, ni ovo ne, znači za mene za ujutro ovakva jedna doza je odlična, znači čak ako ne popijem oko, ne znam, 8-9, znači ostane mi 10, 11 ili 12, automatski znači ne jedem cijeli dan. Znači, nemam potrebe. I ovo ovako kad popijem, znači evo danas, pa što ću da vidim koliko sati? 13:51, znači već posle još za jedno 2 sata bit će mi kasno da jedem, eventualno neku malu salatu da napravim. Ali evo, živjeli. Da ste mi svi živi i zdravi, uživajte uz sokić, zapratite me na mom YouTube Ljubica Detox i Ljubica Moć Prirode. Volim vas puno, subscribeujte se, preplatite se, stisnite ono zvonce sa strane tako da bi mogli da vidite kad god izađe neki novi video. A ja snimam dalje za vas. Volim vas puno, pozdrav!